Možete li mi reći nešto više o ovom kampu koji se ovde na Olimpu održava i koliko traje i kako je osmišljen i tako, sve detalje? Ovo je kamp međunarodnog karaktera, traje 13 dana i ovo je u stvari jedna vrsta, da kažem, sublimacije svega, svih onih kampova koje smo do sad radili i da kažem, dorada i usavršavanje onih segmenata koji nisu bili po nama, kasnijom analizom što smo utvrdili, nisu bili baš na nivou na kojem se trebali da bude. Ove godine ih je bilo dva, tako? Ne, ove godine ovo treći. Ovo treći kamp, imali smo Niš, zimske pripreme, Vrdnjik, letnje pripreme i ovo je sad treći kamp koji je, da kažem, najviše napravljen zbog naših takmičara koji krajem godine imaju te veoma, veoma bitne turnire, da, i zbog, da kažem, toga što je sad u Nemačkoj trenutno raspust i trudimo se da i njima izađemo u susret da bismo održali taj kontinuitet kada je njihov dolazak ovde, a to je već peta godina za redom. Oni su gosti naše kampa, bilo da je to u Podgorici ili Beogradu. Uglavnom imamo znači, jako se. Dobro saradnju. Da, to su uglavnom ista deca i dođe još neko, uvijek neko novi. Sada nam je tu Luna, koja je najbolja devojčica u tom njihovom regionu ili bicirku, kako oni već zovu, u svojoj generaciji. Tako da uvijek ima novih lica i naravno uvijek su dobrodošli. Znači traje, kažete, od početka prošle nedelje. Da, i šta sve obuhvata, čuo sam da se radi i prepodne i popodne, da li je to i kondicija i tako? Da, pa ono što smo promenili u odnosu na dosadašnje kampove jeste da više nemamo 24-časovnu pauzu, tačnije svaki dan u toku kampa imamo jedan trening. Znači, planom i programom bilo je predviđeno da imamo u toku prve nedelje pauzu jedno prepodne i u toku druge nedelje takođe jednu pauzu prepodne i naravno ostavili smo prostor do slučaju umora da napravimo još jednu pauzu, međutim mi smo plan i program za sada, a evo blizu smo završetka, ispoštovali maksimalno. Što tiče samog koncepta, on se puno nije menjao, znači u principu prva dva dana pravimo lagano, da kažem, uvođenje ili adaptaciju dece na malo pojačani rad nego inače. I naša deca ne rade u toj meri koju se radi na kampu. Uglavnom ovde je zastupio petočasovni dnevni rad i on je počinje tim jutarnjim zagrevanjem ili ti footingom. Dva sata prije podne imamo, uglavnom smo prvu nedelju imali rad iz mesta sa određenim, da kažem, kombinacijama udaraca. Popodne smo uglavnom rezervisali, i to je jedna novina, za sve to što smo radili pre podne iz mesta, kasnije implementiramo kroz udarce i skretanje i malo duže, kada je živa lopta u pitanju, prešli smo u toj drugoj nedelji na živu loptu. To je verovatno priprema. Jeste, priprema sad već i za poen igru koju ćemo od večera skrenuti i do kraja nedelje će biti poen igra, situacione pozicije, šematski poeni i naravno tu ćemo kroz sve to dotaći se i taktike tenisa i u suštini to je to. Kamp je inače, da kažem, baziran na ovaj kamp konkretno na tranziciji prilikom prelaska iz defanzivne u ofanzivnu igru i obrnuto, znači da se igrači što bolje adaptiraju i pripreme da osete taj moment u toku igre kada treba da iz defanzive pređu u ofanzivu i naravno realizacija poena. Ja ću pitati još posle devojčice kako im se dopalo i sve to, a da iskoristim priliku da vas pitam o planovima do kraja godine, znam da su onako ambiciozni. Pa ovo su, da kažem, bazične pripreme za odlazak naše dece u Istanbul na ETA turnir. To je 20. novembra. Posle toga 3. idemo za Ameriku 16 dana na Orange Bowl. Tamo će učestovati Nevena Kolarević i Mija Marjanović. Tako da očekujemo
to je do 14 godina. Da, do 14 godina, tako da očekujemo Bože zdravlja, jedno dobro izdanje kao i do sada. Mi ćemo pratiti, čekamo slike i tako to i želimo sreće puno i sa ovim kampom, naravno, da budete zadovoljni i da bude dobro pripremljeno. Da, hvala vama što ste zaista svaki put ispratite sve naše aktivnosti unutar kluba i u nadi da ćemo saradnju nastaviti i dalje. Naravno, hvala. Molim.